Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, fuck everybody, just do you. Svi smo se nekako uželeli dobre zabave, dobre atmosfere i muzike pre svega. Nadamo se da će ova pandemija što pre proći, ali je zato sada naš sledeći takmičar tu da nam kaže kada jednom prođe sve. Upravo tako se zove i ova kompozicija sa kojom učestvuje naš sledeći takmičar Ivica Ranđelović iz Niša. Kada jednom prođe sve. Ali to nije sve, Ivica će nam se svakako potruditi da nam u scenski nastup dočara sve ovo što je otpevao u pesmi Kada jednom prođe sve. Jedan veliki aplauz za našeg Ivicu Ranđelovića, kao i plesni klub Boom 018 i prelepu Emiliju. Kada jednom prođe sve, ostaćeš u srcu ti. Žalit ću jedina moja za snove što se nisu ispunili. Žalit ću jedina moja za snove što se nisu ispunili. Pevač je sa mnom ovde u studiju, Ivica Ranđelović, koji nam dolazi iz Niša. Tako u je. Apollon produkciju i dobitnik je trećeg mesta za kompoziciju Kada jednom prođe sve, tako, tako, je. Ova pesma namenjena
dakle, ovoj pandemiji, koronavirus, je li tako? Pa, svi se mi nadamo da će vrlo brzo to da prođe, aha. A što se pesme tiče, ja sam kompletan autor pesme, sem aranžmana. Znači, kod autor, je li tako? I... muzika i teksta, aranžman je radio Bata Stevanović, a dok je sniman u studiju Apolon kod Marka Stojkovića. Pomoć u celom tom projektu i postprodukciji radio je Marko Stojković i violini na toj pesmi svirao takođe Marko Stojković. Ove, a što se same pesme tiče, kada jednom prođe sve, to je jedna životna pesma. Aha. Znate, ima tri strofe i svaka strofa je jedna priča za sebe. Bez neke mnoge preterane filozofije u pevanju, onako, bukvalno sam je doneo iz srca, a da li će biti hit možda ili ne, ipak je to narod da presudi i publika da tako presudi je, Nikice, kako će da. Bilo koja pesma da prođe, pa i ova moja pesma kada jednom prođe sve. Ivice, koliko pesama si do sad snimio, to jeste napisao, da li ima još nekih pesama koje možemo da očekujemo u skorije vreme? Tako je, pa da vam kažem, ja sam u ovom poslu možda neodavno, u smislu da se medijski pojavljujem aha. na raznim festivalima, ali sam u muzici od kad znam za sebe. Imam dosta preko možda 50-ak odrađenih pesama koje tek čekaju da se snime, što znači otpevane melodije, aranžmani su čak neki spremni, ovaj, a za sad smo se sa direktorom produkcijske kuće Apolon dogovorili da snimimo 10 pesme i kako smo se dogovorili, tako smo i uradili. Baš lepo, mogu da pohvalim i tvoj današnji scenski nastup i plesnu glupu, grupu Boom 018, Emilija, je li tako bila tako danas? Tako je, Emilija, na... prelepa Emilija i znači hvala njima. Ko ti je dao predlog? Pa to je moja ideja, ja sam hteo da tu pesmu tako malo na neki drugačiji način predstavim publici. Da, hvala znači plesnom studiju, plesnom grupi Boom 018 koja je bukvalno izašla meni u susret. Nadam se da ćemo mi dalje da sarađujemo. Na sledećim projektima. Čujemo tvoje utiske o Apolon festivalu današnjem. Kako ti se čini, da li si možda očekivao nešto možda mnogo više ili je... Pa meni je velika prvo čast i zadovoljstvo za ovaj naš grad, zato što je direktor napravio jedan takav festival. Projekat, našem gradu da. I takav veliki projekat. Znači, to je stvarno savršenstvo. Internacionalni možemo reći, zato je i pohvaliti se, tako, s obzirom da tako, su nam došli velik, učesnici iz svih tako, zemalja otprilike. Naravno. Uglavnom. I pored te velike konkurencije, just me, što mi je pesma uopšte ušla u taj neki takmičarski deo, a što se tiče nagrade, prvenstveno mi je bitno da je pesma predstavljena, a publika je tu opet koja će da odluči koja će pesma da bude možda hit ili ne. I da čujemo kako ćeš ti iskoristiti tvoj voucher. A što se tiče mog vouchera, ja sam prijatelj ove kuće dugi niz godina. Album se zove Sve moje radosti i tuge. Zato što su ove pesme na tom albumu baš tako podeljene, gde ima 5-6 brzih pesama, odakle su se recimo izdvojile pesme Danas ja se ženim, Opet vino pijemo i tako, znači neke koje su narodske pesme, a ima i balade koje su Gde je žena ta, ova koju smo sad predstavili, Kada jednom prođe sve, Sedam suza i tako, znači da ima još pesme koje ćemo tek da predstavimo i zato se i sam moj album zove Sve moje radosti i tuge. I tvoja poruka našim gledalcima? Pa pozdravljam sve vaše gledalce, i mogu da kažem što jest, najbolje je Apolon Fest. Bio je to Ivica Ranđelović, treće mesto za kompoziciju Kada jednom prođe sve. Eto, nadamo se da će ova pandemija, koronavirus proći i da će muzika i dalje nastaviti da živi kao što je živela i disala punim plućima. Ivici, hvala još jednom. Hvala i vama. Dragi gledalci, nastavite da pratite emisiju Klik. Želimo vam prijatan dan, do narednog sata. But I know it's not true. I wanna put it down.